Dušan Domović Bulut, Marko Ždero, još jedan Marko Savić i Milan Bošković. Da li vam nešto znače ova imena? Njih četvorica su skoro čitavog života igrala basket zajedno ispred zgrade u Novom Sadu na Limanu. Iako su svi neosporno zaslužni za neverovatan uspeh koji su napravili, harizma Dušana Domovića Buluta i na terenu i van njega je zaštitni znak i pokretačka snaga ovih fenomenalnih momaka. On je uvek želeo da bude najbolji na svetu, a sada je to sa svojim starim drugarima i uspeo. Zvučalo je sasvim neverovatno, a onda se san ostvario. Na razgovor sa nama doneli su ponosno i pobednički pehar i zlatne medalje. Ovo je njihova priča i nadamo se da će čuti svi oni koji treba da je čuju kako se ne bi zaboravila posle nekog vremena, a momci ostali u situaciji da se opet bez ičije pomoći sami pripremaju za olimpijadu u Riju. Evo sad kad su se malo slegli utisci, zapravo da li su se slegli utisci s obzirom na svu ovu pozitivnu i lepu frku koja vas je ovde sačekala u zemlji posle ovog zaista planetarnog uspeha, mogu tako reći. Kakve su vam sada impresije nekoliko dana kasnije? Sada malo kad smo spavali i kad smo shvatili u principu šta smo uradili, da mnogo sportista koji su bili jako veliki i jako popularni nemaju ovakav uspeh i daje još veći teret. I nesvakidašnji osjećaj neki koji možda neki ljudi nisu uspeli to da urade, a mi smo uspeli, čini ovo još nevjerovatnim. S obzirom na to da mi smo zemlja košarke, moramo to da kažemo, poslednjih godina onim A selekcijama, muškoj prvenstveno, ne ide baš najbolje i meni je beskrajno tužno bila ova olimpijada bez naše košarke. Odjednom se pojavljujete vi kao neko svetlo na kraju tunela i možda početak jedne nove priče. Da li je medalja u sledećem olimpijskom ciklusu u Riju za vas sada nedostižan san ili prosto realnost da se o njoj razmišlja? Pa ja mislim da je realnost, ne samo za nas, nego za celokupnu Srbiju. Mi u streetballu od uvek smo imali uspeha. Od počeši od 95. 6. kada Adidas pravio neke velike turnire, isto jedna novosadska ekipa se uvek vraćala sa medaljama. Reprezentacija mladih koja je nam olimpijadi mladih isto osvojila zlatnu medalju u ovom sportu. Ove godine na nezvaničnom svetskom prvenstvu Beograđani su isto vratili sa 3. mestom, mi sa zlatnom medaljom. Tako da u principu ovo je sada zvanično olimpijski sport, olimpijski ciklus. Ja mislim da naša zemlja treba da uloži u ovo i treba da shvati ovaj sport ozbiljnim, jer ovaj sport bi sigurno postao prepoznatljiv za Srbiju. Ovo je izvanredan trenutak sada da se zaista čitava država trgne od Milice Mandić, pa evo preko vas. Nije uopšte prerano da se počne razmišljati upravo sada o svemu onome što će nas sačekati u Riju. Vi ste sada takođe, mogu da kažem, zamolili, odnosno samo rekli ono što mislite da zaista treba da se desi, a to je državo pomozi nam sada kada za to imaš i razloga i osnova. Sigurno da ima razloga i osnova, sigurno da ima vremena, sigurno da je taj olimpijski ciklus dug 4 godine, čisto možda da se digne svest ljudi, da se podigne ovaj sport na ozbiljniji nivo, da se napravi takmičenje koje dolikuje Srbiji, koje dolikuje svetskim šampionima. Sigurno je ta pomoć neophodna, jer bez toga ja mislim da će basket će uvek ostati na ulicama, ali ako hoćemo da napravimo nešto dobro za zemlju i da nas neko prepoznaje po nečemu dobro, sigurno, ako ništa drugo, bar u sportu uvek imamo dobre vesti, mora da se krene od nečega. Mi smo trenutno nuli, iako imamo svetsko zlato, trenutno smo na nuli. Ovaj sport je ipak, kako kažem, mali i nisu potrebna velike ulaganja, nisu potrebna veliki novci. Mislim da je možda pored fudbala najpopularniji sport na celoj planeti, jer uslovi su, kako da kažem, minimalni. Svako dete siđe i svako dete ima koš ispred zgrade i ispred dvorišta, tako da stvarno smatram da samo treba naći neku osobu koja je odgovorna i koja želi, i mislim da sigurno možemo očekujemo velike rezultate i uspehe sigurno u narednom periodu. Zbog toga je ova medijska buka koja se sada diže oko vas, ja mislim, i dobra i potrebna. Koliko ste dugo vaš četvorica tim? Naš četvorica smo tim realno od ove godine. Prvi put da smo u ovakvom sastavu, ali naš četvorica smo se baš zbog tog razloga, zbog i dalje amaterskog tih turnira i u principu sve se daje iz svog džepa, nikad nijedna ekipa ne može toliko da bude na okupu zajedno. Bilo kom sportu znamo da je isto jedna ekipa teško da ponovi 2 godine za redom, ali naš četvorica smo igrali pre 5 godina zajedno, da li nas 3 od 4, dvoje od 4, uvek smo igrali zajedno, ako ništa drugo na ulici, vežbali zajedno, trenirali zajedno, karijere su nam se preklapale i u klubovima novosadskim, tako da i
u nekim drugim, tako da u principu nas četvoro smo zajedno od malena, ali ovo je prvi put da kažem da smo u ovakvom sastavu i da imamo ovakav uspjeh. Hvala, ja se nadam da ćemo se vidjeti posle Rija sa medaljom istog sjaja kao što je ova na tvojim grudima sada. Ja sam možda i siguran već u ovo vreme. Zašto baš basket? Pa davno je bilo. Sad, ja sam već tu pričao. Imao se jedan eksces, zapalio sam kontejner ispred zgrade i zbog tog požara nisam smeo napolje i od te energije suvišne koje sam imao sam kako po kući i onda me otac upisao na košarku kod jednog prijatelja. Tako da otprilike odatle je sve krenulo. Koliko dugo treniraš? Pa aktivno treniram od svoje, ja mislim, 9. godine. Da li si sanjao ovo što ti se sada dešava? Pa nisam sanjao, ali sam od uvek želeo da budem prvi na svetu, pogotovo u nečem što voliš i što radiš i pogotovo sa nekim drugarima s kojima si odrastao. Šta za tebe znači Novi Sad i šta posebno u njemu voliš? Pa Novi Sad smatram svojim gradom. Tako da volim u principu sve što je vezano za Novi Sad i ljude i grad i celokupna ideja tog Novog Sada, tako da mislim da meni u principu predstavlja moj grad i moj život. Koja je tvoja najveća podrška? Pa ne mogu da odaberem najveću podršku, ali imam mnogo. Znači od devojke preko porodice, drugara, mislim da nijednom trenutku nije prestala podrška, tako da kažem, od svih sam uvek konstantno dobijao podršku. Upoznajmo ih sada još malo bolje, zaslužili su to. Srbija kao zemlja košarke je zaista uvek imala, ali i dalje ima razloga za ponos. Šta ti najviše voliš u Novom Sadu? Pa, Novi Sad je u principu prelep grad. Nisam rođen u Novom Sadu, pre 11 godina sam došao u Novi Sad i mislim da neću nikad otići iz njega. Sve, društvo, drugari, izlasci, taj basket zbog kog smo i ovde i zbog kog pričamo. Omiljena hrana? Omiljena hrana, pa šta ja znam, sad smo baš imali smo priliku u Krčkoj, redovno smo imali pastu da jedemo u hotelu, tako da kolega Savić i ja smo non stop jeli to, ajde da kažem pasta. Omiljena muzika? Pa to je neki rock. Rock uglavnom. Imaš li neki hobi, da li uopšte stižeš još nečim da se baviš? Bavim se poluprofesionalnom košarkom i počeo sam pre 2 godine da radim u svom klubu iz Srbobrana u akademiku, da radim sa mlađim kategorijama. U principu to me ispunjava sad trenutno. Neka od medalja, a možda i olimpijsko zlato u Riju. San ili mogućnost? Mislim da je to mogućnost. Trenutno kako sad stvari stoje, ovim što smo napravili u Atini i pre toga što smo napravili na 2 evropska turnira u Talinu i Bukureštu, mislim da je to sad kako stvari stoje mogućnost. Daleko je, 4 godine, ali mislim da je mogućnost. Šta očekujete od države u ovom trenutku? Pa mi očekujemo da država ovo basket 3x3 znači da sprovede u delo neki sistem kao što na primjer imaju zemlje oko nas, Slovenija i to, da se to digne na jedan viši nivo, pošto ipak basket u Srbiji igra mnogo ljudi, znamo i mnogo ekipa i mnogo momaka, pošto to više ne profitabilno, to je više kao hobi nešto. Sad u ovom momentu, posle svega ovog što smo mi uradili, nadamo se da će se to dići na neki malo viši nivo i nadamo države da će učiniti sve što je u njihovoj moći da nam pomognu u tome. Nama kao ambasadorima ovog sporta sad. Šta je za tebe košarka? Pa košarka i basket su malo drugačiji, to su dva različita sporta. Košarka je, zna se, igra se 5 na 5 na 2 koša i sve to, a basket je više nekako vuče ulične korene i to. Sad, šta ja znam, dinamičnije igra, onako drugačije malo. Ne mora da znači ako je neko dobar u košarci da je dobar u basketu i obrnuto. Idealan odmor za tebe? Ovo Atini je bio idealan odmor. Idealan odmor s obzirom da smo se vratili sa zlatnom medaljom nazad. Šta te nervira? Koje su to pojave ili situacije koje te iznerviraju? Pa ne volim da sam okružen ljudima sa lošim raspoloženjem i to volim kad je oko mene sve pozitivno i to mi daje neku energiju. Da li se bilo kada u timu posvađate i zbog čega? Pa u principu mi dođe često vrlo do prepirki, dođe do nekih, ajde da kažem, nesuglasica, ali nikad se ne posvađamo za stvarno, da neko s nekim ne priča, znači uvek se to reši ono, kako da kažemo, brzom brzinom. Znači da gledamo da to bude što pre rešeno u cilju
i drugarstva i u cilju uspeha. Igrate li nekad 1 na 1 i ko je tu najbolji? Pa u principu igramo, najviše igraju pre svega Dušan i Marko Savić, pošto oni su i učestvovali na turnirima 1 na 1, Dušan je konkretno išao i u Alcatraz podom te discipline i kako da kažem, onako, što kaže, guramo se, svi hoćemo da pobedimo, svi bi želeli da budu najbolji, ali eto, samo je jedan do sad bio najbolji od nas. Ko je za tebe najbolji sportista svih vremena, po tvom ukusu? Najbolji sportista svih vremena, pa šta ja znam. Evo Dušan maše rukom, hteo bi on da bude najbolji sportista, ali treba još dosta da radi da bi dostigao to, a po meni najbolji sportista, šta ja znam, Maradona. On mi je onako nekako kompletna ličnost, jeste da je fudbal, jeste da je totalno drugi segment, ali za njim su vladale totalno narodne mase i naravno, eto, to je to. Čime se još baviš osim basketa? Pa ja lično bavim se, ja sam inženjer geodezije, često sam na gradilištima, to mi je uža struka, tako da radio sam i u inostranstvu, isto u struci, evo, čak što malo pre ste pitali pitanje oko Novog Sada, kogod ode iz Novog Sada uvijek se vrati u njega, jer ipak je tu najlepše nekako, ko je rođen i novosađen uvijek će se vratiti u njega. Imate li neke rituale pred važne mečeve? Pa u principu pred važne mečeve i nemamo neke rituale, sem što obično veče pre toga se malo opustimo, gledamo da smo tu, da smo zajedno, da i direktno i indirektno pričamo o protivnicima, o takvom meču, ali neki specijalan ritual nemamo. Tvoja najveća želja? Pa moja najveća želja je da mi nastavimo da se bavimo ovim kao ekipa, da probamo da budemo najbolji i na olimpijadi, da donesemo to zlato, da dignemo basket na viši nivo u ovoj zemlji i da pokažemo da Srbija to zaslužuje i može.